videli ste vrelu akciju ljubavnog para Stefana i Mije. Ovo je samo jedna u nizu njihovih akcija. Ne razumem potrebu da konstantno govore ne. Sandra, da čuvamo Sandu Rešavić. Tiše. Iz priloženog se vidi definitivno... Tiše, ljudi! Iz priloženog se definitivno vidi da nisi gej, nisam ja mislila da jesi, ali dobro, nema veze. U stvari, da u duši, ja sam znaš zajedničku drugaricu pitala odmah je li jesi, ona je rekla nisi, tako da... Ali vidi šta se... Šta si videla ovdje? Videla sam apsolutno da sve ono što vidim i danas što sam videla popodne, jer sam naišla na njih kad su se ljubakali kod prozora tamo, tako da sve što ustanu ovdje i pričaju, mislim da to uopšte ne pije vodu, zato što... vidim se. Apsolutno se sataš. To je greba, mladi. Juče, prekiče, kad je bio rođen caru i ove male anđeli, oni srela sam ih u kuhinji, on ju ljubi u vrat, ljubi je u rame, ljubi je u glavu i onda on dođe u meni i kaže, pa ja ne mogu, stvarno, mislim, ona mi smo... Mi se razilazimo, kaže, karakterno. Mi se razilazimo, ne mogu ja, ona ima psihičkih problema. Ja kažem, a koji je to psihičkih problema ona ima? Pa dobro, malo tako nešto nije kako treba, ovo, ono, nestabilne, ali onda zapravo dva minuta kasnije dođe i onda ljubi nju u vrat. Tako da, ja mislim da bi trebalo prestaviti da lažete ovaj narod, lepo ustavite, kažete su u vezi ko ovo dvoje mladih ljudi, mi da vam dam jedan aplauz koji je bila mrzi i da idemo kući. Da čujemo i Lornu. Pa, obzirom da se za njega protezala priča, ona već koja je bila da je gej i tak dalje... Pa mi smo rekli da nije dečko. Dobro, okej, znači, ali bila je priča... Ne mogu da garantujem 100%, ali ono što vidim napolje nije. Činjenica da je bila priča. Pa dobro. Ne bih dokazao sad da nije gej, ovdje mu ruka ide na dupe. E, to sam i ja vidjela, Dalila. Meni je čudno jako ovo. Voli na bolju, e. I obzirom da ono nije... Ali na svoju. Hajde čujemo Lornu, molim vas. Što dira guzu? I obzirom da nije tijekom cijelog tog odnosa pokazivao nikakvu empatiju prema njoj, niti ikakve ono, kak smo mi njega morali nagovarati da on ju ode opić kad je bila bolesna, ja mislim da on ju samo htio iskoristiti na jedan način da dokaže svima da nije gej. Jao, pa ne, ja ne mislim. Pa jok, bre! Čujemo Marka. Da će ovo piše prijatelji iz karantene. Ispade sada da ona kaže da on gej, Milane. Ne, nego je tamo bilo dokaza da nije. Ajde, čujemo Marka, ja mislim da Marko ima logično objašnjenje za ovo što... Pa ne, ja sam u principu... Gledajte ovako, ja sam u principu prvi zato optužio da je on gej. Ja prvi, lično. Ja sam pričao jednom sa Damirom, samo da kažem... To nikada nisam ni pitao u oči. Čekaj, gdje je Damiro? Damiro, ti si tu. Koji uvek? A gdje je ovoga... Vanja je tamo. Jesi ti meni, brale, pričao kad sam ti ja diskutirao oko toga, kad sam ti objašnjavao, brate, čovjek me spopada, ili je posesivan do bola, ili je opsjednut, ili ne znam ja. I ti si meni rekao da je tebi jednom Vanja čak spomenula, da je ona tebi čak rekla, vidi, ja, on je meni čudan, ja sumnjam da je on gej. Jel ti to rekla Vanja? Yes, i pazi, Milane, kad žensko počne sumnjati u to, onda je baš, ne znam ja, malo sumnjivo. Samo da vas podsjeti da je Mija buduća doktorka. Ne, hoću drugo... Ona je njega odlično upoznala, ona nije glupa devojka. Šta god da je. Hoću ovo još da kažem. Druga stvar, evo sad ja gledam ovaj klip. Super je to. Ljube se oni... E, ljube se oni sve... Čekaj, Milana, ti objasnim. Ljube se oni sve to, super. Ali hoću da kažem, ništa to mene ne znači. To je ko ono, hoću da vam dokažem. Uz dužno poštovanje, ja nemam nikakva promišlja s njim. Mi smo ovoga ratne sekire. Ne, ja nemam više ništa s njim. Hoću samo da kažem. Ti ne poznaš. Da to ništa ne znači, ništa ne znači. Aj sad čekaj. Ništa ne znači. Više mi je muka, ja nisam teo se mešati. Ovo je stvarno više. Ja Stefana poznajem iz poznog sveta. Nije džabak. On je bio na mnogim mojim žurkama, bleli smo, skijali mnogo jako. Dođi vam. Moj brat! To na kovalniku! Marko, mi smo počeli prije nego što si ti uopšte njemu rekao da je on pet. Treba sranje! Bravo, Mija! Slušaj, Mija! Vjerujem u to! Bravo, se križi! Broni, boli, mišljamo! Ovo je nešto izveđi! Možda si bi, brate! Otkud znam? Ti si pričao do sada, zamolio bih te jedan jedini minut na vrlo kurtuan, elokventan način. Leći, objasni ti neke stvari da te postavi na mesto i da te vratim tamo dakle si došao, okej? Vidi ovako, to što ti ne znaš da se izražavaš i to što ti imaš kompleks više vrednosti i svega, to je tvoj lični problem. Nemoj mene koristiti da namećeš svoje lične stavove
I da pokušavaš da praviš nešto od mene što nisam. Treće nema. Ili si ja, bili gej ili posesiv. Druže, dozvoli da završim. Dozvoli da završim. Nakon toga možeš reći, rado ću te saslušati. Ja sam imao 100 drugara koji su bili toliko obsesivni. Iako nemaš šta da pričaš nama. Hvala, Lorna. Dozvoli. A drugarica da ne priča. Prvo i osnovno, nauči da saslušaš sagovornika. To je prvo i osnovno. Ti ga malo razdužiš, brate. Druga stvar, nauči da ne vređaš. Nego na normalan način. Ja samo smatram da si gej, brate, nije vrijeđanje. Zašto se ti ljutiš što ja imam... Smatram da si gej, brate, šta je, u čemu je problem? Ja te ne vrijeđam. Zbog čega? Ja tebi nisam rekao, ej, ovo si ono. Ja se tebi ne obratim, druže. Ne, nije problem što si ti možda što si gej, nego koji je razlog toga ovdje? A čekaj, tebi jedna biseksualka, lesbijka stoji u odbranu. Ne, brale, ja smatram, ne, ja smatram da si se, ja smatram se, ti si on bario za alibi, brate. A ko tebe pominje u ovom trenutku, bre? Ko tebe pominje, zašto ti imaš da se uzdižeš da kažeš nešto? Zato što sam prije rekao da si gej. Pa to ti pričaš, to je moja sramota, ne moja sramota. Ja na nešto sumnja. Pazi, brate, kad ženska počne sumnjati u tebe, ja bi se pitao koliko je sati. Možeš da pitaš ovdje 99% ljudi će si reći da nisam, znaju neku devojku s kojom sam ja bio. Brate, dovoljno je jedna, brate. Dovoljno je jedna. Molim te, ti si dokazana lezbejka i nemaš razloga da pričaš. Samo malo. Nemoj mene okuživati nešto što nisam. Samo malo, Marko, Vanja kaže da ti lažeš. Ne, pa to je meni Damiro rekao. Ja ne znam ništa, to je meni Damiro rekao. Ne boj da se jebaj. Do sad će ja ispat, lažom ja tebe slagao, hoće da nas zabadi s tobom. Ne, Damiro, ona kaže da si ti to rekao. Ja rekao. Čekaj, Stepane. Ti mi rekao da ti ona to rekao. Ona mi rekao, Stepane. Majkom ti se kune. E, majkom se kune. Stepane. Pusti sa što je radio. Stepane, kaže, devojka, to ona nije rekla uopšte, da lažu nisam rekao. Čekaj, mene to ne zanima. Očigledno nema ovo. Ti mi rekao da ona rekla. Jesam ba, majke mi moje rekla je. Pa ne rekao sam da je. Pa rekao sam. Jel mogu ja da govorim, pa vi govorite. Ti me breš, dečko bre, čovječe. Reci, ajde sada. Ne, povezano, priča neke. Bilo je priča, to je. Tiše! Stani, alo! Stefane, posljednji put te opominjem. Znači ona priča, ne oni, oni su nebi toj priči. Pa što nema poštovanja, bre, pa to mene ne zanima. Devojka priča o tebi. Okej, kasnije ćemo njega dići. Dobro. Znači, trunak sumnje bio tu. Ona to nije rekla. Ja sam moje iskustvo ispričala koje sam ja imala. Zašto pravite od momka nešto što nije? Zašto je bi? Duže, ti si ljubomoran na mene, bre. Ja kako prođem negdje ti mene gledaš i odmeravaš, bre. Ti si retardiran lik, bre. Uključio jer ja sam prvi to rekao. Ja sam zato Druže, zašto ti mene konstantno... Prvo pominjaš, posmatraš i imaš potrebu da se namećeš sa mnom. Ko tebe to Milan ne... ovdje govorio, vidite pa ali ko to rekao priča što ti tebe pominje, druže. Bile, pa ne diram ga, više zadnja 4 dana nismo ovo probovali. Pa što sad imaš potrebu? I ti pa ćeš ti bre normalan dečko, bre. Zato što si proglašen gej. Ja sam pa to si ti mene, druže, poglasio, bre. Ovaj dečko nije gej. Ne, niče. Ovaj dečko nije gej. Ja to stvarno smatram. Ovaj dečko nije gej. Alo. Ja smatram da ona mi služi kao alibi. Marko, dvoje su započeli vezu, priču. Pre nego što ovaj rekao da je ovdje. Pa to alibi, znaš šta alibi? Ja ću kao nešto da napravim da dokažem da nije. Nije istina, pa pre toga su ušli u priču. Momene, samo malo. Marko! Ja smatram da alibi. Marko! Šta znači, ljube se oni, šta sad? Ali pre nego što si ti rekao. Pa možda ne znam, nijaš, možda je čovjek predostiđa će doći toga. Marko! Ne znam. Gledaj, gledaj, Marko! Ti si svojio sada kontraefikat, možda si ti gej kralj. Pa ja sam siguran za tebe da si ti gej, Debra. Možeš to od svakog da kažeš, možeš da kažeš on, znači koga god... Ja ga nisam svoj da kažeš. Pa dobro, ja ne znaš šta je. Ja njemu nisam broj koliko je riba imao, da li je imao... Dobro, okej. Se ja sekiram, hoće od koga ima djevo i ima vezu ovdje, kad ti rekao. Sram će bilo, tebe sram isto da bude. Sram da će bude. Treba sram da će bude. Bila si krevet pored mene, gledaš ovolike ti oči. Sram te bilo. Ali i Stanija nam treba. Sram te bilo. Čekaj, ja čutim i pratim sve. Olga, ajde vamo. Alibi. I ja isto, ajde. A ti sale... Bolesno posesivan, brate, onda je bolesno posesivan. Preko ovoga, ja ti više nismo dobro. Ide da ga branimo, nismo dobro ga branimo. Brate, način kako je prema meni bio, brate... Alo, samo moj Milane, Milane! Milane! Zašto što uradio? Milane! Milanče, Milane! Pa, Marko, otiče meni već godina, pa sad radim.
dečko je sportista. Alo, dečko je sportista. Onda ne vas ne bi ni zvao niko. Sportista. Ima zanimanje kojim se bavi dečko urbana faca. A, nema veze. Miđo, ja to sve znam. Proziva, brate. Ovo to ja sam napravio, ja znam. Ja vidjeti, znači. A što mu se nisi da se postavio? Pa vidjet ću. A što meni ne stavio? A ja to zastupam ovo. A što ti meni nisi stupio kad sam rekao sam makro? Što nisi u istu? Ti mi kažete njega pička, ja ću ga postaviti na mesto. Ne, ne. Ja ću ga postaviti, dakle, došao. A šta, nisi ispao? A reci mi da nisi. Ti meni za stupu da ću rekli sam makro. Majko mrtvom. Na mjesto ću ga postaviti dakle došao. Postavi ga, brate. Samo za što? Ja ću ga postaviti na mjesto, vidjet ćete. Samo polako. Ja ne pričam mnoge neke stvari. Što mene? A ti odlično znaš neke stvari. Ti odlično znaš ko sam ja. Zato sam učin se brano. Samo polako, samo se pomeri od mene, sve okej. Teo ruka, samo nismo više dobri i to je to. A za ovo što uradio, što me, na šta mi je kao ti si pičketi nešto, imitirane kao ja sam Pedra, za ovo ću da vidim. Sale, Vuk! Ja ti ću ga odakle došao. Ne, ja, meni su. Vrati se na svoje mjesto, čoveče! Milane, ja sam se sjetio sad ovoga dečka. Sticam okolnosti, znam ga kad je bio dijete, kad je trenuo futbol, znam ga odlično. Dečko je tekako imao djevojke za sebe Mićo, i veze pa i svega. Mićo, pa mi znamo napolje, ali vama ja ne možemo da objasnimo. Ja sam sjetio koje je dečko, znači, dečko je ozbiljan jebač. Nije gej. Ozbiljan, tako da, piš na to ne budalaštinu. Tako, dečko je... Prema njoj nema. Mi sad ne znamo... Čekaj da završi, mi sad ne znamo zbog čega je osnovno. Iz kojeg razloga. Da bi gledali. Šta ona priča, ovo... Ne, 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 ali razlog ova što ja kažem, da nema emocije, neko došao žurci, posle žurci... Nikad ga nisam u životu. Bilo je nas ovdje nešto, malo bio je Filip. Filip sad je bio tu. Onaj što leži tamo. Jeste. Bio je on tu gdje sam ja njemu prvo napolju. Prvo cura nije bilo dobro, gotovo je pala bila na izlazu, gdje žurka na izlazu, pomogli smo joj, bolio je stomak. Ma ja. Cura, njemu sam se obratio, rekao sam idi pomozi, vidi. Kaže nismo mi zajedno. Druže, dojutro si bila, dojutro s tobom u krevetu, znači nemogućni, kad nismo zajedno. Pa nismo zajedno, slavno, bit ćeš večeras ovdje, bit ćeš sutra. Nije tio ništa. Da je ovdje kao ne bi im našao. Kao pa se prave ko da nisu. Nije tio ništa, međutim, učao sam kasnije vamo. Od muškarca sam posle mjesec odmah se ovdje, prvi. Vidi. Stefan ima prirodno se posle mjeseca. Ne, da kažem, ušao sam. Pa da, ušao sam tamo. Ne, da, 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 ne, pa i da ješte, ali nije! Da to radiš, veruj. Ali je ružno da ti bilo kod to nameće ako nisi. On može biti vama loš čovek, loš za drugar. Ali vi njegu ubeđujete nešto što nije. Milane, kao prvo i osnovno, ne, niko ne može da sam ja loš čovek. Niko ne može da kaže. Naveo sam se loš čovek. Ja nisam loš čovek uopšte. I da jeste! Šta vam rekao, niko neće da kaže? Šta vam rekao, da boli kurac? Slušaj šta ja pričam. Šta ste zapili za to? Naveo sam kao primjer, šta mogu da kažu? Imaju pravo. A ne mogu da kažu da si gej. Šta je, jesu, šta ga teraju? Dobro večer. Dečka, ja poznajem ozbiljna muža. Par puta sam pričao sa njim, pošto provodimo dosta vremena zajedno. I on je meni rekao da ima emocije. Tiše, zadugari! Je znaš, Milane? Okej. Okay. Osnovna stvar. Da ima neke emocije i da osjeća nešto. Sad njega Mi muči, se. Njega muči malo njeno neko ponašanje, ali mislim ja sam ga savjetovao da mislim savjetovao sam ga. Kako je njegovo ponašanje prema njoj? Kako? Pa lepo, on želi. Sada ušao tu noć, posle žurke, jer sjedio tu s Filipom Carom. Pele, ti ne znaš argumente, ništa apsolutno o čemu se radi. I njega su zvali. Ja mu rekao priđu, onda sam malo bio grublji prema njemu. Dobro, Tebra, stani sekundu. A ne znam da je pre toga, on je čekao 2 sata da uzme jafu za nju, ona je rekla neću jafu. Pa ne možete, evo je jafu. Pa ne možete ti da trčiš pred drugu. Znate, stani. Hoće možda mako. Znate, gledaj, ona mora cijeni malo više te stvari što radi. Bele, vidi ovako, on jeste pitao nekog da priđe meni. Bele, ona isto, pazi, on hoće... On je rekao Marijani da meni priđe, da vidi kako sam dovolj ne bi...